Gospodine Bajić, evo 65 godina od RTS-a, koji trenutak pamtite najviše? Radite dosta sa RTS-om. Pa pre svega, najviše pamtim dan kad sam snimio svoj prvi kadar u svojoj karijeri profesionalne i to je bila serija RTS-a Đavolje Merdevina. 1973. To je. Onda nakon toga, pa praktično ja sam rastao, razvijao se i trajao zajedno sa RTS-om. Zato sam večeras i ovde. Verovatno bi se moglo reći da je druga tačka oslonca Selo Gori kao neponovljivi projekat u medijskoj sferi uopšte koji smo radili za RTS i zajedno sa RTS-om. Da li postoji varijanta da se snimi nastavak Selo Gori? Pa postoji zato što to narod traži. To narod toliko traži posle toliko godina, ali moj definitivni stav i moja odluka je da ne želim da se, kad je u pitanju Selo Gori, takmičim sam sa sobom. Nažalost, ogroman broj mojih kolega nije više među nama. Ja želim da to sećanje na njih traje kroz seriju, ali gledalci će moći, evo ovo me ekskluziva, vrlo brzo da na RTS-u u reprizi koje kreće sledeće nedelje krenu u prime time-u da gledaju 101 epizode Sela Gora. Lepo. Očekuje nas vrlo brzo i premijera filma Heroji Halijarda. Eto, šta publika može da očekuje od filma? Veliki broj poznatih glumaca je zajedno u filmu i eto. Pa evo, ja sam vrlo uzdržan zato što je krajnje nesolidno da autor unapred drži hvalospeve svom projektu. Ali može da očekuje jedan monumentalan, veliki film koji poslednjih 30 godina nije viđen u srpskoj kinematografiji. Eto, u Sarajevu, nažalost, nije bio prikazan film. Vaš komentar? Pre svega, u Sarajevu naš film nije ni bio planiran da se prikaže. On nije bio na repertoaru. Mi smo početkom juna dobili poziv od Sarajevskog festivala, gde smo im se ljubazno zahvalili, zato što naš film nije bio gotov. Ovo što je prikazano na festivalu, to je ono što su svi videli, i vi, pretpostavljam, a to je trejler od 30 sekundi. 90 sekundi, izvinjavam se. I cela ova furtutma i celo ovo ludilo je nastalo na osnovu trejlera. Tako da, u svakom slučaju, ajde da im se preko telegrafa, koga inače, da znate, redovno posećujem na online-u. A reću vam i zašto. Znači, vi u pola devet, telegraf, vaš sajt, vi izbacujete naslove strane svih dnevnih novina sutradan. I evo, neka bude ovo kompliment za vaš sajt. Svake večeri ja dođem na vaš sajt i vidim naslove strane sutrašnjih novina i nešto pročitam. Pa znači, neka ovo bude i neka vrsta ekskluzive za vas. Znači, da se javno zahvalim Sarajevskom festivalu, zato što su nam potpuno iz suludih, nefilmskih i veoma manipulativnih političkih razloga koje se kreću unutra njihovog dnevno-političkog brloga, znači napravili neverovatnu reklamu, jedan neverovatan PR, tako da poslednjih 10 dana, znači, Heroji Halijarda su glavna tema u Srbiji, Bosni i Hercegovini, znači u Hrvatskoj, Makedoniji, na celom Balkanu.